ljudi i dobrodošli u novi video. Kao što vidite, po naslovu, konačno smo tu opet sa Yu-Gi-Oh! Duel Linksom. Nisam ga igrao neko vreme, jer ono bio sam bolestan i nisam mogu da kačim same klipove. Sve one koje ste videli na kanalu su već unapred bili snimljeni. Što sam htio dalje reći jeste da dosta vas mi postavlja pitanje kako da igramo protiv Furhire ili bilo koje druge mete. Pa, jedna od varijanta je uvek stao deck koji je jednostavno previše skup i uvek je jak protiv meta dekova. Ali je slab protiv off-meta dekova, što je loše. A sad ću vam prikazati na koji ja način igram. Vratno ste dosta vas i čuo, mislim onako malo više znao Yu-Gi-Oh! Za Hazy Flame. Ili ko je igrao Duel Links sigurno zna. Hazy Flame je bio aktualan pre 5-6 meseci i bio je top tier deck. Fora kod tog deka je da vi, da ste već tada pre par meseci bez novih arhetajpa mogli u prvom potezu proizvoditi 3 čudovišta. Ali što je bila fora? Glavna fora je bila kod Hazy Flame-a, što oni ponekad zavise od handa, a inače su jako moćni i ne mogu biti targetovani od efekta čudovišta. Furhire ima Destroy, može da negira, ali džabeka njih ništa ne deluje, mislim ne može biti targetovani. Jedino gde Hazy Flame jeste slab jeste Vow Disruption, koji ih stvarno može uništiti, i Mirror Vow. Dve trap karte koje su smrt za njih, i naravno loš hand, kao što sam ja sad dobio. Strašno, kad mi treba hand nema ga, ali zato loš dođe Lagarde. Ono što sam još htio napomenuti jeste da uvek se menja ta meta, a Furhire je definitivno najčešći meta ikada unutar ove igrice. To možete vidjeti i po igračima koji su sklopili. Vidim neke nuberde koje recimo nisu mogli da pređu gold, dođu legend. Zašto? Nisam mislio što znaju igrice, ne znam, nego sam glupi. Igraju deku i uopšte ne treba mozak, samo klikćeš aktivaš i to. Ok, Kerberus je tu. Kada ćemo s njim sad lagano? I ne, neću agresivno, idemo setovano. Ako nema mask change, ok, ovo relativno dosta je i ovo. Malo je net loši, zato je sam malo igra bio usporan, neki par sekundi vidimo da je konekciju da je jako loša, upload bi nije nešto poznat koliko je dobar. Ok, Destiny Draw. Ovdje Drilldar dobio dve karte. Da će spojiti nešto, vratno Dangerous u najboljem slučaju. Dva vira, okej, ovaj lik je kupio ladno dva puta ovaj Destiny Hero deck da bi dobio dve ove karte. Koliko beskorisno, ovaj nebitno. Dream da će spojiti, vjerojatno hoće. Jer glupo bi bilo, ne on će napasti. Oje, kakav vrat. Znam se makar da imaš mask change, brat, da možda se vratiš. Jer bilo bi glupo nemoš, šta je basi, activate, ajde. Za neko divno čudo, mislim, ja igram Maskid, inače mainam. Mislim, Maskid služi mi uglavnom da nabijem rank, iako nije baš najjača meta. Ja sa njim igram, s tim dekom igram i napravio sam ga baš dobar protiv meta dekova. Ali ovaj dečko vrtno igra neku defanzivniju varijantu toga, a ja igram bez fuzije, igram uglavnom Mask Change i Ankija. Ok, čeka se on, mainet malo loši i sve tako krug. Oj, životin, što će odigrati, baš me zanima. Ali naravno, Mainnet mora da se malo odbaguje, vidite što je, oddešava se često kad su ono likovi tipa ja iz Srbije, on iz Tadžikistana. I onda se povežeš džabu. Ok, Viki, dalje superaš. Solidna varijanta, mada meni on i treba na groblju, vidite zašto. Meni to i odgovara, iskreno. On je selectovo light, what the fuck, misclick, bravo druže. Bravo druže. A sad ćemo ovako da odradimo. Idemo, žrtvovat ćemo ovog. Da. Dođe brat. Kao što sam već rekao, velika prednost kod Hazy Flame-a što ne može biti targetovani od strane efekata. Idemo odavde. Efekat se aktivira ovo, dođe mi ovo. Ajde, daj mi taj Fire Formation spell. Oj druže, ja se čekam, on se čeka, meni net buguje, njemu net buguje, ova igra je, brate, stvarno igra živaca. Ajde druže, smiluj se. Šta radio? Food gate. Ajde, pa nema veze, nema nikakvih. Čekaj, open summon monster, change up monster, phase up formation, monster change to phase up, okej. Ok, neka. Uopšte mi ovo nije ni trebalo toliko. Ajde, čao druže. Idi tamo. Imam special summon ovdje. Lagani special summon, bukvalno. Baš lagano.
Aj, sad mi daj da prizovem samo ovo, ljubite brat Monj. Daj bre, šta je ono? Čeka se. Aha. Naravno, čeka se Drill Dark. Idemo žutva i ovde. No, ono misli da čovjek može što uradi, gledaj tamo. Strašno. Odavde idemo beatdown. Ne sad ovo, ovo je baš epic. Skoro one shot. Ali skoro. Idemo backup rider ovde dođe. Na ovog. Boga mi baš ga nabio, lepo. I Destiny heroji, vi ste ga ugasili verovatno, jel? Pa da. Oj, meta. Meta ide po džubre. Ovo što sam mi rekao, Hazy Flame, još nisam imao dobar hand. Ajde, nastavit ćemo, pošto ovo kao game bio ovak, malo njemu baguckao, malo meni. Ajde, kažemo, vidimo koliko je zapravo ovaj moj HPO jak. Rekao sam da dosta zavisi od ruke. Problem je ovdje što recimo može se desi razne druge stvari koje ne možete očekujete. Sama igrica je dosta retardirana. Ja sam recimo pre kad sam počinio s njima Yu-Gi-Oh! Duel Links napravio deck sa pavokima. Blaze, nebitno. Ja imam od 20 karata, imam 3 pavoka. I ja dođem, u prvo pozdrav dobijem 3 u ruci. Jednostavno sam princip da vi vučete karte mi nikad nije bio jasan u Yu-Gi-Oh! Duel Linksu. Ok, ovo igra Yami Yu-Gi-Oh! Moguće vrlo spellbook. Fate može biti veliki problem ovdje za Hazy Flame, ali... Ok, ja ću ga... setovat ću ovo, da ne prepostavi što igram. Ne, nisam dobio opet loš hand. Da li ću moći opet od lošeg handa napraviti nešto dobro? Ovo se retko dešava, stvarno retko. Obično se desi ta varijanta da ja dobijem toliko što nešto ne mogu ih prizovem. A sam dobio 1001 način za prizivanje, a nisam dobio mogućnost da ih prizovem, što je jako loš. Evo ga spellbook Fate je tu, kao što sam već rekao. Spellbook je igra, samo ne znam da li ima onu budget verziju i on je kupio 3 silenta, ali vidjet ćemo. Inače, taj deck je jedan od stvarno jakih, jedan od najjačih u samoj igrici. Potrošite 20 eura i dobijete čitav silent magician deck i jednostavno samo derete. Svaki zvanac je minimum legenda, a ako malo znate King of the Games, jer stvarno silent magician dobro radi protiv for hire-a. Jer vi uništite silent magiciana, dođe odmah level 10 koji ima 3500 za napad i ne možete ga uništiti nikako. Tako da, jedino dompa, a sama karta je dosta jaka jer je imuna na spell karte. Ok, već je basio 3 spellbook karte, setova je ovde, jabu. Ok, ajmo da ovdje. Fire Formation, joku. Idemo da negiramo ovo, tj. Da onemogućimo njenu activation. Dođe vamo battle. Mogu se ti bezobrazan. Idemo da ovdje. Special summon. A čekaj, sad se računamo. Da ćemo i ovog one shotovati. Ovdje imamo 2300. I ako pozovem ovdje na 1000. 2300. Nećemo ga one shotovati. Ali... da žrtvujem ovo. Znači bi nešto... 2300... ne, aj ovako ćemo. Neka, nema što da izgubim, a imat ću čudovište za žrtvu. Poslije ću imati to čudovište za žrtvu, tako da... Samo cepamo. Bumpete. Bam. Sigurno nema, jedino može ga spasi, kao što sam rekao na početku, može ga spasi taj hand trapovi ili recimo u vidu sferku riba i to, tako da je i ovaj one shotovan. Okej. Okay. Imao sam jednu foru da rizikujem da prizovem Kerberusa sa više za napada, jednostavno to je to. Kao što vidite, Hazy Flame je stvarno uvijek moćan deck i ovako možete da napredujete s rankom, jer kao što vidite, prikazao sam već u dva meča. Prikazat ću vam sliku deka, naravno kao što sam i obećao. I prikazat ću vam stal deck koji je izuzetno skup. Stal deck je izuzetno skup i uvek će biti skup jer morate stavljati najjače trap karte, a to baš i nije jeftino jer su trap karte razbacane po više špilova. To je boostera, čo mene špilova. Da vidimo, evo ga, ovdje imam dosta dekova. Ovo mi je recimo moj Hazy Flame, koji ja stvarno igram. Malo je više Rouge, zašto? Zato što sam jedan slot ostavio za backup ridera koji daje 1500 i on mi je recimo u prvoj meču obezbedio instant win. A sad ću vam pokažem taj stall deck gdje je Vivio. Naravno igrate parazitni efekat.
Pa kada neko pogleda ovaj moj stal deck, nema neko gym tematiku. Nije nešto ni toliko stal, ali imate više načina. Glavna je fora da njemu zadijelate damage preko Sword Womanki. Naravno, tu je i Lava Golem i Lava Maska. Imate Witch Raidera ako ponekad krenete ofazivu. Witch Raider ima tu mogućnost da može se prizove sa žrtvom dve trap karte. Tako da, i posle uništi sve njegove spell i trap karte. Tako da je jako koristan. Ja sam vam malo pomogao i da sam vam predstavio način koji će vama recimo relativno pomoći da nastavite igrati Duel Links, to jest da se borite protiv meta dekova, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tad, pozdrav!